Strahinja, čekaj. Konj ti je umoran. Evo, uzmi moga. Hvala, Boško. Sa srećom. Hvala. Nalevo! Knozi! Gotov! Nišani! Pali! Taj nam ne treba. Ali treba! Ma i s njim treba po kratkom postupku! Otvaraj! Smrt ratnim dobitnicima i spekulantima! Dole, pičkaši, dole! Kad si se rodila, stavio sam ti dukat pod jastuk. Za svaki slučaj. Jer nikad nisam pamtio koja je sve od sluškinja mogla da rodi moje dete. Obruč oko naše glavnine se zatvara. Mi smo već 2 godine opoljeni pa ništa. Svaku cijenu zauzeti ljubim grob i držati ga 24 časa. Dok glavnina vojske i ranjenici ne izađu iz obruča. To je Titovo naređenje. Ožeži! Moje ljude zbunjuje fanatična upornost protivnika. Ja ostajem. Nemci nadiru sa svih strana i očekuje se kapitulacija. Možda to i nije tako loše za nas. Ovdje guži možemo i da pobegnemo. Ne pričaj gluposti, Stevo. Pa nećemo kao ovci iz tora. A šta misliš, kada treba bežati? Kad bude organizovan prihvat na polju. Ali gori nam po tabanima. Bez panike, Stevo. Imamo vezu sa drugovima iz grada. Alo. Ja sam. Ne, Kiki novinar. A Stanoje Kiković, iz nedeljnog magazina Naši dani. Drugovi pozornici, dobar dan. Kiki Buraziru! Nađe ovaj dronjak na peronu. Evo, to je moja torba. Ja sam svoju građansku dužnost obavio. Kiki, a ja? Beži, molim vas. Pa ko je ovaj? Moment, da li vi njega poznajete? Ovoga? Pa ja takve obilazim na kilometar, druže. Molim vas. Vaša je dužnost da vi mene izvijete. Nikolima bude ona svinja, počereš. Živje! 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 Sofija! Živio Ferdinand! Daj, momci! Da me Ferdinand skroz naskroz razočaru. Opasnije na slikama. Nije važno. Ucmekat ćemo ga sutra. Vi emigranti. Samo ih vi možete zaustaviti. Sekula, Kovačov dašnji. Znam već sve o vama. Jeli, kuj me udari čekićem, majke mu ga čuknem, nisam vidio. Jel on je ona? Nisam vidio života mi. Ili će da ga sobalimo? Nek se malo smiri. Pravo kažete. Sad ću ja da donesem kaficu. Postavljen si za komandira partizanske eskadrile. Javljamo se na dužnost u partizansku eskadrilu. Priča o prvoj partizanskoj vazduhoplovnoj jedinici. Bekim Fehmiju, Bata Živojinović i Ljubiša Samardžić u remasterizovanoj verziji filmu. Zdravo, drugovi. Zdravo. Ja sam Stale. Filip, ovo je Bulat. Zdravo. Zdravo. Ovo je naš radiotelegrafista Ilija. Zdravo. A ti si iz okoline Vinkovaca? Jesam, nego ovdje u Rumi ja imam jednog drugara iz vojske. Ako bi mogo čas da skoknem do njega. Pa on je tu blizu. Niko ne može da izađe odavde dok ne krenemo. Dobro. Anđelija nije za. Nemaš razloga da budeš ljubomoran. Ja samo tebe volim. Zaljubila se jadno dete ne plan. Nije to samo da znaš da pevaš i svi semafori da ti se otvore. Treba će tu i druga znanja. Radio Vihor zove Anđeliju. Neka Anđelija pođe u susret suncu. Radio Vihor.
Ti se učiš za popa, a? Učim se. A kaži ti šta vas tamo uče? Ono isto što pop u crkvi čita ili još to god? Pošli Spiro, nisu to naša posla. Pa volio bi da znam šta piše u tim njihovim knjigama. Možda je skroz drugačije nego ono u popa. Dobro vino, Bog me. Hvala na časti, braću. Oni vojajeri, a? A šta puca u... O, Micu. Ovaj žen skači. Je ti poklonila samo rakiju ili ti je dala još nešto? Alo, brizirka! Reci mu da nam vrati stvari, bre! Dešavalo se i ranije da nam pacijenti nestanu sa klinike. Mislim, tu je on negde. Kujde su dalje? Ja moram da uđem u tu televiziju, pa ti crkni! Serija Selo gori, a baba se češlja.